svima ljudi, dobrodošli u epizodu u kojom igramo opet Minecraft Hunger Games. Happy want to match on arena CG1. Dobro, odlična arena. Ko ima Minecraft Windows 10, neka dođe ja na Google+, pratite me na Google+, pa ćete znati vas da kad ću ja radim druženje, ovako druženje na Hunger Gamesu. Na ovoj mapi sam ja mislim već pobjedio. Nije to ova mapa. Zašto ne idem odmah tamo? Zašto sam ide ovamo često? Da, zato. Imaju lijepe stvari, ajde. Važno da imamo hranu, a nije važno da imamo ovo ili ono. Vidio sam da vam se, da ima lijepe preglede ona prošla epizoda, pa sam odlučio opet snimiti Hunger Games. Da, evo sad možemo biti. Već je neko crko, ste čuli onaj grom. Ono bum bum bum. Da. Opali grom kad neko umre, da. Evo ga, deathmatch će ubrzo poći. Noob sam upalio. Ne. Nisam se valjda zapalio. Ne mogu samo umrijet. Hajde umri. Dobro je. O, vidimo. Questa. Neću te ubit. Alo, neću te ubit. Hoću samo tim. Quest, neću te ubit. Eto, vidiš. Neću te ubit. Neću te ubit. Quest, tako da. Hoćeš ubiti, ali neću tebe. Ti, samo ga probaj. Oh, fuck, za 3 minute počinje. Jebke, vidimo se mi nakon 3 minute, da, umro sam. Ne pitajte me, umro sam. Došao sam makar do deathmatcha, ali nisam nestala je struja. Nisam uspio snimit, jebi ga. Sad se možemo fajtat. Odlično. Već je počelo ovo. Tort, evo hoćeš tim. Evo ti. On se sam ubio. What the fuck? Kako se sam ubio? What the fuck? Da, konačno je dosadno. Op. Bježim. Da, eto si torse. Majko ti jebim! Pa jebi ga, danas mi nešto i ne ide. Haha, koji ćemo ovo. Desti, quest. Da, ovaj lik pravi za timanje. Malo ćemo timati, evo ga, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Znam ovu mapu. Zašto imam reći, znam ovu mapu. Idete ovako gore i budete malo šetate. I onda, ne znam, čestovi se mijenjaju na ovoj mapi, da. Možete ovako lići ako vam baš smeta, ali ne je poželjno, ali možete. Ako ću samo to spustiti.
Već ih ima na brodu. Da, ja jedanput nisam snimio, na ovoj mapi sam pobjedio. Jap. Kako me tu možeš udariti? Nemoj, molim te. Nemam ništa. To nisu važne stvari. Eto, ajde. Samo nemoj me ubiti, eto. Evo ti, ko da si me ubio. Eto ti. Ko da si me ubio. Kompas sad tu. Dobra, deathmatch je za 7 minuta. I klip. Ovdje lopata, ne treba li, hvala ti, ajde. Aha, imaš ti, okej. Samo hranu, alo, ma nemojmo sve dati. Aha, dobro. Ne, neću ja tebe ubiti. Dala ti je iron, pazi. Pazi kako dobro. Danas nije dan za ovo. Nakon danas ide jedan vlog. Da, vlogujem. Šta mogu reći? Kako dobiti VIP? Napišite u komentaru. Ali trebate nešto kupiti. Ko što sam kupio Minecraft. Da, danas nije dan za ovo. O, 2,5 minute. Tak, zapagalo mi. Evo ga, dobro. Ja imam ovaj Windows, mislio sam s vama hvatat Pokemone, ali ne mogu, zašto je moj kompjuter Windows, a sve je za glupi Android. Da, meni Android, da sad kupujem Androida, napokon dobio Windows, ja sam kad sam dobio mobitel, sam je na drugoj verziji Windows 10, ja sam rekao, ovo je najbolji mobitel, sad ću s njime sve raditi i na kraju dobio sam ništa. Oh fuck! Danas nije dan za ovo. I ljudi moji, to bi bilo to od ove epizode, vidimo se mi u sljedećoj. I pozdravi!